Ljudi moji, ovdje vidimo dva superheroja veoma poznata. Ajde, brzo mi napišite dole u komentarima koji vam je draži, da li Superman ili Batman. A ja sam se, ljudi moji, izgubio, znači, izgubio sam se u Minecraftu, taštio u nekom Minecraft svijetu, razumiješ? I hodao sam ja tako ovim svijetom izgubljenim i naletim na Minecraft selo. Međutim, ne bi to bilo ništa čudno da ovo zapravo nije selo superheroja. Tako je, ljudi moji, dobro ste me čuli, znači, braćo, ostavite taj like i logično subscribe, znači, like, subscribe, jeste to uradili, niste, šta čekate, odmah to uradite. Ovdje vidimo Iron Goleme, znači na prvu, to je veoma čudno, mislim ono, aj, nije čudno da vidiš jednog Iron Golema, nego ih vidiš, brate moj, znači jedan, tamo je jedan, dva, tri, četiri, znači ima burazeru da ne brojimo, sad jedno i onaj peti, znači ima ih milion, tako da, u suštini, o čemu se ovdje radi, imamo tu neki stolčić, od koga? Od Supermana, tako je, šalim se, nije Superman, nego Batmana, i ovdje su svi njegovi ovaj alati, mislim, oružja, onda ovdje vidimo strelu i bow, ovo je od koga, pa vjerovatno znate, ali neću ništa da vam govorim, ovaj čest je veoma specijalan, njeg ću da vam pokažem za nekoliko trenutaka, onda vidimo tu neki stolčić. Na stolčiću vidimo naočare, vidimo tu, razumiješ, ove, kako se zove to od ovog majmuna, nije ni bitno. Onda vidimo tu neke knjige. Uglavnom, ova knjiga ti je, brate moj, recept, zapravo, mislim, ovdje piše recept za Batmana, tačnije kako da postaneš Batman. I, bukvalno, ja kada pritisnem desni klik, mogu da vidim za sve superheroje koje imaju u ovoj, mislim, u ovom trenutnom modu. Inače, mod je najnoviji. Najnoviji je mod i još uvijek nije završen, znači nedostaje dosta superheroja, ali da vam budem iskren, ja za većinu ovih ovdje superheroja nisam čuo. Mislim, znam normalno ovi najpoznatije, čak sam čuo i za Aquaman, ali za, na primjer, evo ovog nekog Conora, za njeg nisam čuo. Možda sam i čuo Rocky. Nije ni bitno, znači tu su ti recepti, ali da se ja ne patim tu, da ja sad skupljam, razumiješ, viš ti šta men treba da postu Aquaman. Znači, burazor trebam stvari, mali milion, tako da, šta sam ja uradio, znači, odijemo ovdje do ovog čest. Pazite ovo, ljudi moji, braćo moja, ovdje imate super heroje od Komona pa do Legendarija, bukvalno. Znači, isto kao u Brawl Starsu, samo što nema Mitik ovdje, nego imate Epic. Znači, ide Legendary, Epic, onda ide Rare, pa Uncommon, pa Common, razumiješ? I nema Super Rare, nema Super Rare, možda ima, ali koga šiša, ajde de. E sad, prvo što uzmemo, mislim što ću uzeti ovu hranu, i uzimamo Superman ovo dijelo. Znači, pa sad, ja kada kliknem desni klik, vi lajkujte video, i logično ja ću da se ovaj obučem u Supermana, hop! Da vidimo, to je to, ljudi moji, tu sam, taj sam, razumiješ, tu sam, taj sam, prebrz sam, znači sad sam isto ne znam nija šta. E sad, sa lijeve strane možete da vidite koji ja to sve super moći imam, logično, laseri, znači iz očiju moraju sad da idu laseri životom, kada pritisnem u, odi vamo, Rocky, aj! Odi vamo, znači imam 1000 helta, ljudi moji, 1000 helta, i vidi ovo, halo, pa ne možeš ti meni ništa, pa šta ćeš sad, ajde vidimo sljedeću u magiju, brat, ovo ga ono zaledi, razumiješ, gdje sam ja upao, ljudi, braću, mogu li izaći odavde, ne mogu, ali mogu i zaginuti, halo, majmune, nemoj me napadat, konju jedan, evo sad ćete sprdit, znači skroz ćete da zapalim, i o, još jedan je tu. Odi vamo, jel me to nećeš ti napadati, jel ne smiješ, znači ipak smiješ, pa moram i tebe da skutaršim, lagano, ljudi moji, ubili smo i ovog majmuna, mislim dva ova Iron Golema sam već ubio, šta je tu, je nisam ja kriv, znači, i evo, pogledajte što je Iron Golem ostavio tragove za sobom, znači to ti je to, Rocky, ajmo dalje da vidimo X-Ray, znači X-Ray. Jo, brate moj, kako je gotivno, bukvalno, ljudi, mogu da vidim dole koji se mobovi nalazi pod zemljom, znači evo skeleton, ovo je skeleton 100%, ovo ovdje je Enderman, ja mislim, ovamo, i do Endermana je, da li je ovo zombi, jes papagaj, kako je, što ima, je dobar, ok, dobro, to nas više realno i ne interesuje, ajmo dalje, šta još imamo, možemo da letimo, braćo. Znači, kada pricnem G, pa space, letim. Jo, vidi ovo, kako je samo ovo dobra stvar. Da vidim kada isključim ovo čudo šta će se desiti, pa ništa, pašću, ali ne treba da primim full damage. Tako je, znači, to je sve uredno. Ajmo dalje, da vidimo, ima nešto na B.
kada pricnem B, nešto se desi, ali stvarno ne znam šta je. Dobro, i manje više ja mislim da je to što tiče Supermana. Znači, Superman je prejak, ali ja sad nažalost ne mogu da skinem ovo dijelo sa sebe. Halo, pa zašto to, zbog čega to? Uspio sam nekako, ništa me ne pitajte. Znači, ništa me ne pitajte, ajmo mi dalje na sljedećeg superheroja, a to će da bude ni manje, a ni više nego Batman. Batman, tako je, ljudi moji. Znači, pogledajte Batmana, to je to, opasan je. Znači, dok stavimo dijelo i on je malo sporiji od Supermana. Mislim, što je i logično, jer zapravo Batman kao Batman nema neke sad super moći. Mislim, ima, ali razumijete što vam pričam. Znači, on ti više barata s ovim nekim oružjem i tim ostalim zezancijama. Naprimjer, on nema ove lasere iz očiju i te slične stvari. Ajde da vidimo, znači, ja kada pricnem G, jo, po ovo ti isto neki fazon X-raya. Dobro, znači samo je nekako sve mračnije i bukvalno mogu da vidim i item frame-ove ove, kao i armor standove i te ostale zezancije, što je brutalna stvar. Jess papagaj, evo ga još jedan papagaj. Dobro, okej, znači iskreno kod Supermana mi je možda malo jači, ono čudo, zato što ne postane sve ovako mračno, kako to da drugačije kažem. Onda imamo nešto na F. Znači, evo, pritišćem F, ali ništa se ne dešava. Čekaj, možda moram da isključim ono čudo, pošto ovo mi je nešto bilo uključeno. A, vidi, na H dobijem ovo čudo. I šta sad s ovim? A, ljudi, pa ja sad mogu da se hukam sa ovim, razumiješ, sa ovim pištoljem. Kako se on tačno zove, brate moj, ne znam, nisam, ali ne veze. Znači, bukvalno, gledajte ovo, braćo moj, ajde da spopnim nekako na krovovi kuće. Op, to je to, pa ko zna, to je to, ljudi, tu sam, kao što vidite, veliki pozdrav za sve vas. Ajmo dalje, imam nešto na U, znači na U. Oj, šišmiša, šta je šišmiša? Znači, vjerovatno oni mogu da napadaju ono ko me napadne. I sad je baš dosta smoka oko mene, znači nestalo su odjednom. Jesse, Rocky, jel to ti mene napadaš, jel? Ljudi! Pogledajte ovo, braćo! Ja sam ovo sad nešto pokvario. Čekaj. Bukvalno sam sponuo u Batmobil. Znači, ajmo ponovo, ne mogu tek za 23 sekunde. Okej, ajde vidimo dotar šta još imam. Znači, kad pricnim je... ne znam, ne... Vidi ovo, kao malo zaglajdujem, ono što bi se reklo. Au, pazite sad ovo, braćo. Bukvalno kao da imam kao elytru, ali nemam elytru, razumijete što vam pričam. Ovo mene zanima, ali iz nekog razloga ne mogu da poletim sa ovim. U pitanju je Batmobil, kojeg evo opet nemam, tako da ovo očigledno da ne radi, ili nešto ja ne radim kako treba. Vjerovatno je moguće da je prije ta opcija, razumiješ? E sad kako izaći odavde? Ništa. Znači, uzmi malo zemlje, pa izađeš odavde kako god znaš. Ajde da vidimo još nekog super heroja na brzinu koji bi mogao da postanem... Možda ovaj Međed, ovaj sin od ovog Batmana, da on ima neke možda drugačije moći. Dobro izgleda poprilično isto kao i ovaj majmun. Mislim, ne izgleda, ali tu je to. Čekaj, evo, najbolje je ovako da se uspopa. To je to, Rocky. Pa to je dobro, sam ja rekao, ovo je sin od ovog konja. Hop, na V, ništa se ne dešava. Na Y. Ljudi! Ode i Superman i Batman u jednom. Čekaj, ba kako da isključim ovu. Evo ga, stalo je. Auuu, super moći, Rocky, bolan. Jel moguće ovu? Molim. Ček, gledajte sad ovo, braćo, ne mogu odmah, znači tek za 12-10 sekundi. Halo, nemoj me ti udarat koljeno jedna, udarit ću nogu u muglavu, čekaj da i tebi aktiviram gromove. Halo, op, neće. Neće, čekaj, sad ćemo ponovo. Stante sekund, ba, stante. I ovo, vidi ovo, dobio sam neko čudo. Trident neki sam dobio. Oj, brate moj. Pa braćo, šta je ovo? Pa gledajte ovo. Koji damage Trident deala? Šta ovo bi? Nešto sam drugo aktivirao, sasvim slučajno. Znači, kad pricnim je, bukvalno se boostam na neki način. Uglavnom, braćo, evo, ne mogu ni ovaj armor da skinem. Znači, daj da probam odmah sad ovaj da stavim na sebe novi armor. Neće. Okej, u suštini, ljudi, stvarno, kao što vidite i sami, ima tu još dosta super heroja. Vi mi napišite dole u komentarima da li još želite ovog da vidite, a siguran sam da želite. Jer, bukvalno, meni je sad žao da ja prestanem snimat.
Znači, stvarno mi je žao, braćo. Ajde, baš iz tog razloga da testiramo još nekog superheroja. Na primjer, ajde ovaj neki Kite Man. Znači, ima taj neki superheroj. Šta on radi? On bukvalno ima samo dvije moći. Ima ova kao za dodge, da se dodžuje. Ima na u... Pa ništa ne radi. Pa šta je ovo? Ovo je najgori superheroj. Nemoj me lagat, molim te. Pa, buraz, čekaj ba... Ako se ja sam mogu ovako malo boostat, mislim, dođovaš, šta već, razumiješ, onda to nije to. Evo, ovamo ću da izađem. Stan, nemoguće, mora imat neku magiju, brate moj. Pa ne može biti epic, ovo da bude epic superheroj, a da bude toliko slab, nema mi smisla. Čekaj, da li ima gdje Iron Golem? Nisam im valjda sve poubio. Znači, izgleda da sam ih sve poubio, nisam bolan, evo jednog ovdje ispred mene, ja ne vidim. Hop! Ništa se nije desilo. Ajde, Aha, na umu dilam damage, ali pazi ovo, porazno ne već puko. Znači, za 10 sekundi, opet kad predstavim mu, trebalo bi da ga ubijem, tako da sačkat ćemo od vama, ajde. Ajde, balan samo ovo vrijeme, porazeru moj dok prođe, razumiješ, one mene mogu i da ubije. Dobro, nisam ga ubio, očigledno da nije baš onda ni toliko jak ovaj superheroj. Meni lično je najdraži ovaj superheroj, mislim ja, razumijete vi mene. Uglavnom, braćo, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!